Šta ljudi, što ima? Znam se, vi me samo čujete, samo ste da napišete da. A ljudi, misije. Idemo na misije. Postavimo se. Da vidimo. Nema tu, ali ima. Ovdje će ostati. Traži jedan dijamant. Jedan, da se prešao. To. To ljudi ne znam da. Ovo je bolje. Ajmo ovo ljudi. Ajde staviti. Ajmo ljudi. Počinjemo. Opo. I ljudi sad će vidimo ovu misiju. Što sad ćemo? Ovo. Sad trebam da bijem. Idem njega da vidim. Gotov. Ne bi cepanom u dovoljno, pogledaj. Čekaj, smanji malo ton da se čujem. Ko to je puca? Čekaj, da vidimo sad koji je tam bio. A ja ljudi, umjesto da se pucam, ja bežim. I radim misiju. A sad, šta trebam da radim? To. Šta da trebam da radim? Za dž. Ne valja misija. A ljudi, sada počinjemo pljačkati nešto. Šalim se, pokušat ćemo misiju, znači pljačkanjem. Da radim neku... Koju misiju? Ajmo ovo za vanzemaljci. Sve 6 diamonds. Hajmo... ovu misiju. A ne. Ajmo staviti. Da vidimo ljudi šta je ovo. Ajde. Shit. I ljudi, ja sam teo snimat Minecraft, ali nešto nije teo da me primi u taj sa ljudi, kako se ovaj kaže, u taj server s ljudima. Pa ću ja sad da pokušam opet.
Ako hoće, ako neće, ne znam. Evo ljudi hoće. Ili neće. Pa vidimo s ljudi kad hoće. I ljudi neće. Da se bacimo na Gangster Vegas. Ja pa Minecraft, pošto sad igramo s ljudi. Pošto Pemi nije teo da me uključi. Već godinu dana. Kad dođem kuću, aj odmah da igram s ljudi ovo. Teo je da me uključi, da, i da se zabavam, a ne da igram. Fuck. Op. Soma Bantainc. I ja snimam i na Viva video. I na Obizenu. I napišite na šta još može se snima. I to je najviše snima. Na drugom ne snima. Let's just screw around for a while. What do you say? Yes. Okay. Nije okej. Okej. Boj 15 minuta. Idemo moja obična koja. Ajmo se ne. Do... Šta je? Ljudi, izvinite zbog tehnički... Ali kuda idem? Ja upravo ne shvatam. Vozi ko. Trebam da ih gazim. Ovako? Kako bolje napucam? Ipak majmun. Ljudi. Kako? Eto ova. Op. I s brzinom. Pak. A što su samo motoristi? Ja se ne potašla sam. Ovo se ne važi. Fuck! O, kao si mi stio. Majmune. Ti
ti imaš kosto odiže. Ajde mi. Pa ne. I ti si imao pištolj. Mislim, treba se sudiš da se boriš protiv mene. Vidite ljudi, seljac! Ne može se voziti. To je bilo ekstra. Zamislite ljudi, ovo je da vozite. Skočimo to. Ne moći. Da možda ljudi to je vozila što je bilo ekstra. Spasio sam život. I ja ljudi mislim da je to od ove epizode.